dana si mi pitao. Izvini, a koliko ti mene voliš? A koliko ti mene voliš? Koliko me voliš? Ja tebe volim ovoliko. Gledaj, ovoliko te volim. Ovoliko te volim. Ovoliko te volim. Ovoliko. Ovoliko te volim. Ovoliko. Ovoliko. Ovoliko te volim. Ovoliko te volim. Razmak između njene dve ruke jedva da je bio metar i pol. Zar samo toliko? Razmak između njene dve ruke jedva da je dosegao. Zar samo toliko? Ma ne, vidi. Vidi šta hoću da ti kažem. Molim te, ja tebe volim, ovoliko te volim. I ovoliko, ovoliko, i ovoliko, i ovoliko, i ovoliko. Da li je razmak između njene dve ruke mogao da bude 1,70 m? Posle toliko vremena nisam bio zadovoljan. Ne, hteo sam da me više voli. Izvini, ti mene voliš samo toliko. Ma ne, bre, šta ti je? Vidi, bre, ti ne znaš koliko ja tebe volim. Ja tebe volim, puno te volim. Ovoliko i ovoliko. Ovoliko i ovoliko i ovoliko. Ovoliko. Ne. Ne. Vidi, ja tebe volim puno. Evo, ovoliko. Jedva da je bio, ma nije mogao da bude 2 metra. Nisam bio zadovoljan i nekako je iz mene samo ispalo. Onda mi je prosto ispalo. Mi je prosto ispalo. Zar samo toliko? Ma ne! Ne, vidi! Vidi, volim te, ovoliko te volim i ovoliko te volim i volim te, ovoliko te volim! Volim, mnogo te više, bre, volim. Znaš, ja tebe volim, puno te volim. I ovoliko te volim, i ovoliko, i ovoliko. Ma ne, ne, ma ne, ne, vidi, ja tebe puno volim, ja tebe najviše volim, ja tebe volim, ovoliko te volim, i ovoliko, i ovoliko, i ovoliko, i ovoliko, i ovoliko, i ovoliko, i ovoliko. Žile na njenom vratu su pokazali to maksimum. Ja nisam bio zadovoljan. Samo toliko. Samo toliko me voliš. Ma ne, ne, ne. I onda je došla do zida kuda smo prolazili i pokazala na jednu tačku. Vidi, volim te. Evo, odavde? Odavde te volim? I onda je krenula da ide. I njeno telo je postajalo sve manje i manje. I na kraju je nestalo. Skroz nestalo. I ja sam zaista srećan danas što znam da postoji neko ko me baš toliko voli. Ali tebi to ne želim.
Dovoljno je da te neko voli i